Umesto za 10 sati koliko je potrebno da se brodom pređe 100 km plovnog puta od Đerdapa 1 do Golupca, već više od mesec dana kapetani brodova putuju i po nekoliko nedelja. Na pojedinim delovima reke maksimalna brzina kojom se plovi uzvodno je samo 300 metara na sat, što plovidbu čini neisplativom. Plovidba 4 puta skuplja nego inače. Znači, brodovi sad troše 4 ili 5 puta više goriva da bi prošli ti 100 km nego inače kada je Dunav na normalnom plovidbenom nivou. Ovakva situacija je nastala zbog toga što je hidroelektrana Đerdap 1 morala da otvori sva prelivna polja kako bi u Đerdapsko jezero prihvatila velike količine vode koje zbog obilnih padavina iz Evrope pristižu Dunavom. To je osim pada vodostaja prouzrokovalo i ubrzanje matice reke. Najveća opasnost je u Velikom i Malom Kazanu, gde je Dunav najuži i najbrži, pa postoji realna opasnost da kapetani izgube kontrolu nad brodom, da dođe do udara u stene i potapanja broda. To se i desilo rumunskom brodu Merkur, koji je na 968. km u Đerdapu potopio baržu iz svog sastava, jer nije mogao da kontroliše sastav, sa 1100 tona kukuruza kako se prevozi nafta, naftini derivati, benzin ili gasovi, da izazovu ekološku katastrofu i da unište ceo ekosistem. Da bi ovaj problem bio rešen, potrebno je da se za istim stolom nađu predstavnici nadležnih lučkih kapetanija Srpsko-rumunske komisije Đerdapa, Ministarstvo za infrastrukturu, a prvi korak učinili su predstavnici Direkcije za unutrašnje plovne puteve. Pokušamo da oživimo dnevne izveštajne vodomerne stanice na određenim delovima kroz Đerdapsku akumulaciju. Srećna okolnost je što će ove godine Đerdapska akumulacija biti snimljena poprečnim profilima koji se inače snimaju svake četvrte godine, a ovo je upravo godina kada se to radi. Zatim možemo da proverimo tačnost elektronskih navigacijonih karata kroz ovaj sektor i da utvrdimo praktično tačan plovni put u slučaju ovakvih vanrednih situacija. Zanimljivo je da rešenje za ovaj problem postoji. Pre izgradnje hidroelektrane Đerdap 1, plovidba je u ovakvim uslovima bila organizovana pomoću lokomotivne vuče ili brodova tegljača kojima su upravljali specijalno obučeni kapetani navigatori. Ovi brodovi su pomoću specijalnih vučnih sajli pomagali brodovima da lakše i bezbednije prođu kritične delove plovnog puta.